Srđan Tomić, autor je romana epske fantastike Vučija noć, pa šta nam možete reći u ovom vašem delu? Pa mogu vam reći da je to svakako knjiga koju bi publika, nadam se, trebala da prihvati i da pročita. To je moja preporuka, topla od srca. Možete li da nam kažete više o tematici? Pa tematika je, kako bih vam rekao, klasična epska fantastika. To su teme koje kroz taj žanr prolaze, suštinski borba dobra i zla u nekim izmišljenim čarobnim svetovima. Kako ste se odlučili za baš ovaj žanr? Pa zato što sam bio i sam ljubitelj tog žanra i šire književnosti, ali je taj žanr, kako bih vam rekao, strogo zanatski za pripovedače. Ja sebe tako doživljavam i to je neki trud i rad koji sam uložio i to nije mala stvar i ne treba uzeti olako. Zato je to dosta popularan žanr, pa se dosta olako i shvata i piše. Ja sam išao s neke druge strane ubeđen da je taj žanr za najširu publiku i da mu prema tome treba i jedan određeni književni kvalitet i maštovitost i da on bude prijemčiv publici, ali evo sa mojim pokušajem da ga vratim u neke klasične okvire temom pre svega. Između 2 i 3 godine sam radio na tekstu dok ga nisam završio i posle toga ide uvek još malo uredničkog rada, malo dodaj, malo oduzmi, tako da eto rekao bih 3 godine. Kakve su povratne reakcije čitalaca? Pa evo, to je roman izašao u oktobru, za sada ljudi čitaju, ali uglavnom čitaju dosta sporo, tako da nemam previše reakcija, sad ne bih smela da se hvalim. Ono što imam su uglavnom pozitivne reakcije, ali verujem da bez jednog godinu dana, čovjek, bar kad se radi o knjizi, ta prosto taka je umetnost, treba barem godinu dana da se dobije neka prava reakcija i evo, između ostalog, zato smo tu večeras, odnosno danas u Aranđelovcu, da probamo da dođemo do publike, da prosto lično preporučimo publici knjigu i da se nadamo da onda u nekoj sledećoj prilici ćemo doći do te reakcije koja je važnija od moje ličnog stava, znači piše se za publiku i da bi ona između sebe komunicirala i tu u komunikaciji publike u stvari ćemo doći do onoga odgovora da li to vredi ili ne vredi.